0604, novi krug započe. Dole levo 1, Slovaja se rođe. 748 se pojavi, gore sredina, da se veselo smehnu. 271, završava red. Slova od Jador, svako zna ih broj sled. Jak, Jenin, omp, Anđija, novi krug igra hop i skok u žutom suncu. Rap, Odinin, omp, Elkija, brojevi lete, hajde svi u kolo. 21, slovo sklikće. 22, se u igru mikće. 23 će se približi. 24 se nasmeši. 25 zatapka lagano. 26, se čuje daleko. 27 se okrenu. 28 će zalete. 29, Džaj se zasmejat, 30, sad svi znaju. Ešija,